uvek je važno šta kaže Kićanović, da cijel život bilo tako. Želimire! Volite. Ja sam dve godine čekao da bi igrao za Partizan. Jednostavno kredit si dobio na terenu, a van terena si žive normalan život. Ta mladost je u stvari neka snaga Partizana. To je nešto što je nestvarno što je napisao, što ljudi možda nikada neće shvatiti kakav je to fenomen. Imam ja rešenje. Ko je to sreko ja? Željko Obradović. Lično ste uvek bio. Pa dozvolit ćeš mi da ja primetim grešku u akciji. Ja kao, kako ćeš mene, Saleta, Željko, ma kaže, marš u slučionicu. To je neponovljivo u bilo kom sportu. Neponovljivo za bilo kog trenera. Dokumentarni serijal. Nemojte se ljutiti što sam začutao za trenutak. Nedelja u 17.25. Na Prvom.